Vreme poremeteno na sistem, na vrednosti. Rabbena gfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi kulubina gilna lil ladhina amanu. Gospodaru naš, prosti im na našite prethodnici, oni koji bili pred nas. I nemoj da napraviš u našite srca omraza i zloba kod njih. Allah prosti i nam i njih, inša Allahu ta'ala. Ti naši stari koji ne znali da čita, ni tu slušali, ti je stavali na deca svoje ime Muharrem, stavili ime Redžep, stavili ime Ramadan, stavili ime Ševal. Zašto? Zato što je sakale verata. Znali se na ođame u mjesec Muharrem, mi se rodilo dete u Muharrem, će mu stavim ime Muharrem, odpočit od ljubav kon Allah. Aj kaži ovdje kad sjega u posebno vreme, koga ne je stavio na ime Muharrem ili Redžep ili Šaban ili Ramadan ili ovi imenja koji nosat mjeseci na islamski kalendar. Mi sakame deneska moderni. I imenja, se ne skam da spomnam ime, onda neko će se naluti. Imenja koji sakame da gi lepme Rajan, znači imenja koji poveće se zapadni, katolički, odkoliko što se muslimanski. Zašto? Zato što mi je mislime, Allah veli, jebtegune indahumul izze. Zarem kaj njih barate slava i ugled? Zarem ako misli ako se staviš ti Štefan ili neko ime i sakaj da se prilepiš kaj nego, misliš kaj nego će nadeš ugled? Nema nadaj ugled. Ugled innel izzete lillah. Ugled veličine samo kao Allah. Ako Allah te krene, niko nemojte poniži.